Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilede septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu emisiju Strogo lokalno. Moj današnji gost je Predrag Bandić, pomoćnik ministra za politiku odbrane. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. U Pazovu. Niste prvi put ovde i niste prvi put ni naš gost i veoma dobro vam je poznata i ova okolina i ovaj deo Srema, da kažem. Desetak godina ste proveli u Batajnici na vojnom aerodromu. Jesam. Veliko mi je zadovoljstvo što sam večeras danas ovde sa vama i što dolazim prepun emocija koje me podsjećaju na jedan divan period saradnje sa opštinom Stara Pazova. Nadam se da se i vi sećate u pozitivnom smislu tog perioda, ali posebno moram da naglasim intenzitet međusobne komunikacije tada i zaista podršku koju smo imali od opštine i koju smo mi pokušali da pružimo opštini kad je to bilo potrebno. A ono što želim da vas ispravim, to je činjenica da sam, zahvaljujući predsedniku opštine i komunikaciji sa vama, i sam edukovan da je aerodrom Batajnica s najvećim svojim delom na teritoriji opštine Stara Pazova i da je njegov naziv totalna greška. Znači, u toj našoj komunikaciji i razgovorima došli smo do zajedničkog zaključka da je aerodrom u stvari zaista katastarski na teritoriji opštine Stara Pazova, ali je ostalo tako iz ranijih vremena, neka inercija. Kakav je bio to period za vas dok ste radili tamo? Pa pazite, bio je izuzetno izazovan. Pre svega, došao sam sa pozicije komandanta druge brigade na drugom aerodromu sa nekim iskustvima koje sam nosio i onda sam se vratio ovde posle jednog perioda od prethodnog kada sam radio, bio komandant 252. eskadrile poznatih kurijaka sa Ušća i ljudi koji neguju tradiciju prve srpske eskadrile. Onda sam se vratio na mesto komandanta brigade, komandanta aerodroma i to je zaista bio jedan izazovan period, zaista izazovan period u kojem su svi ti kapaciteti bili poprilično devastirani nekakvim transformacijama iz 2006. godine, otpuštanjem ljudi, da kažem, devastiranjem logističkih kapaciteta. Zaista se teško, ali mi smo imali svoju misiju tada. Kad kažem mi, brojim sebe u one pripadnike jedinice i vazduhoplovstva i vojske u celini koji smo sebi dodelili misiju da ne odustanemo, da se održi vojska i da se ona nosi sa svim izazovima do jednog trenutka kada dođe jedno državno rukovodstvo koje će prepoznati njen značaj za društvo i pokušati da vrati njen ugled u očima naroda. I dočekali smo. I dočekali smo i to je bilo teško vreme. Zato ja pominjem da je pomoć opštine Stara Pazova bila izuzetno značajna, a posebno od 2012. godine, jer znači, jedna situacija u kojoj se sve u stvari zasniva na entuzijazmu i požrtvovanju ljudi. Znači, jako puno su, ja danas danju zaista u svakom trenutku koristim priliku da im odam priznanje svojim kolegama iz tog perioda i koliko su sebe uložili, da koliko entuzijazma je radeći u zaista ograničenim uslovima, da opstane vazduhoplovstvo u Vojsci Srbije. Pretpostavljam da ste sa dosta kolega u kontaktu i dan danas, naravno, i da se družite. Naravno, to su prijatelji za ceo život i ja sam danas eto, vojni penzioner, pa više nisam toliko formalno u njihovom jatu, ali zaista ih osjećam kao braću i sestre. Učinili su moj život lepšim i lepo je bilo, znači, biti okružen takvim entuzijastima, takvim ljudima. Oni su dočekali danas da zajedno sa svima nama se počnu ostvarivati njihovi snovi i da se vojska ponovo oprema, ponovo staje na svoje noge, ponovo razvija i možemo otvoreno da kažemo da je danas zaista jedan čvrst element državne strukture koji je sposoban da odgovori na sve izazove i sve zadatke koje se postave pred nju, ali je isto tako i faktor odvraćanja svakoga koji ima lošu nameru prema Srbiji. To je potpuno jasno. I danas
i opremljena i obučena i spremna za, upotrebu. Naravno, ima tu još uvek puno slabosti. Kad pogledamo odakle smo krenuli 2012. Upravo to je godine, moje sljedeće pitanje. Da, odakle smo krenuli 2012. godine, znači još puno toga ima da se uradi. Ali ono što je osnovno, to je da je prepoznat čovek. Prepoznat je taj entuzijasta, taj patriota, taj, i njemu je dato do znanja da je cenjen. I on je izvršavao zadatke ovde na aerodromu i bez prostorija, bez alata, na otvorenom prostoru, zimi, leti, su održavani vazduhoplovi. Puno priča ima koje su emotivne iz tog perioda. Danas su tu novi hangari, danas su tu nove prostorije, novi uređaj, novi vazduhoplovi. To je nešto što je ostvarenje snova, plata je bolja. Znači, nije sve to još uvek na nivou kojem bi trebalo da bude, ali prati ekonomsku mogućnost zemlje i to njihovo strpljenje i požrtvovanje konačno je počelo da se da poprima neke ove rezultate, zaista, i to je na ponos svima nama. Danas kad pogledate, ako bismo pričali o tom nekom periodu, da kažem, ta reforma vojske 2006. godine je napravljena vrlo loše, vrlo loše, da je na jedan neprofesionalan način su devastirani logistički kapaciteti, da su prestala ulaganja u vojsku, da je organizacija bila zasnovana na jednom principu ekspedicionih armija koje nisu uopšte svojstvene genetskom kodu srpskog vojnika i tako dalje. I sve to bio jedan vrlo neuspešan projekat koji je rezultirao trajnim posljedicama po funkcionisanje vojske, da su se trošile rezerve zato što ulaganja nije bilo i na kraju maltene smo bili pred kolapsom. A onda 2012. godine došlo do jednog novog pristupa nakon promjene vlasti, međutim i tada se moralo strpljivo sačekati da ekonomija, koja je bila također devastirana, stane na svoje noge i negde od konsolidacije finansijskih, da kažem, finansijske situacije u zemlji od 2016. godine počinje taj jedan period intenzivnog ulaganja u vojsku i prepoznavanja njenog značaja. Ljudi su se osetili zaista uvaženim i njihov doprinos je zaista naišao na jedno razumevanje. Zato danas možemo da govorimo o nekim stvarima, recimo da je, ako baš hoćemo da budemo konkretni, a ja tu imam i neki pokazatelj, naprimjer plata pripadnika vojske od 2012. do danas je uvećana kumulativno 144%. Od 86 do 144, zavisno od profila lica, njihove spreme i tako dalje. Što je značajno. Što je značajno. Mi smo ovde imali, da kažem, posade koje su požrtvovano letele, pomagale u najtežim situacijama lokalnim samoupravama, a nikada nisu izašli sa žalbom da nemaju dovoljno, da nisu dovoljno plaćeni, da nemaju zaštitnu opremu, da... Koliko sad iznosi najmanja plata? Pa najmanja plata, imamo i te egzaktne pokazatelje, ali u vojsci je to jako teško, da kažem, profilisati, zato što ima jako veliki broj ljudi koji su... Ali je prosečna plata... Prosečna plata je na nivou 90.000, ali možemo da pogledamo kada se uporedi, na primjer, evo, ja imam i konkretan primjer o kojem mogu da govorim. Naprimjer, evo, ovo je pokazatelj rasta plata u vojsci Srbije u posljednjih godina i tu se vidi dosezanje nivoa od 144%. To je veliki uspjeh. Tako je. Izuzetan uspjeh, ali to je posljedica i ulaganja u vojni budžet. Znači, ako pogledamo koliko je vojni budžet u tom periodu napredovao, pogledat ćete da vidite da je tri puta narastao u odnosu na 2012. godinu. Da je zaista u ovom trenutku pokazatelj jednog stabilnog odnosa prema potrebama vojske i to omogućava adekvatno planiranje, adekvatno, znači, sigurnost za upotrebu i sve ostalo. Ali ono što je karakteristika tog budžeta, znači posebna karakteristika, je to što je investicijom, što je razvojni. Vidite, ovo,
Plavo je ukupan iznos budžeta, ali ovo crveno je onaj deo koji je usmeren na investicije. I iz ovoga vidite da je, recimo, negde oko, u stvari, 525 miliona evra je uloženo u našu namensku industriju kako bi se osposobili njeni kapaciteti. I onda je ona vojsci Srbije isporučila 10 puta više, znači oko 300 novih, da kažem, komponenti naoružanja, opreme i svega koje je vojsci bilo neophodno. To je 10 puta više nego u tom prethodnom periodu o kojem govorim. Imamo, recimo, evo, ako smo baš želimo da damo neki primer, mi smo ovde na Batajnici često puta molili i za pomoć za transport. Jer smo imali samo jedan veliki kamion za veliki transport koji je bio crveni Mercedes i nije imao čak ni vojne tablice, nije bio u vlasništvu vojske. To je bilo sve. A danas imamo, znači, samo u poslednjem periodu skoro 400 vozila takvog tipa je isporučeno vojsci. A da ne govorimo gde su sad tu nove puške, nove zaštitna oprema, nova uniforma i tako dalje. Jedna stabilna situacija sa rezervama. Znači, zadnjih 7 godina mi imamo popunu 100% svih neophodnih rezervi vojske na ujedinicama, što omogućava njegovu nesmetanu upotrebu, ne daj Bože, ukoliko zatreba. Znači, jedna stabilnost se vidi, jedan napredak se vidi iz jednog devastiranog stanja. Došli smo u... E sad, da li je to stanje u kojem smo se u tom trenutku našli bila neprofesionalno odrađena, da kažem, realizacija jedne ideje ili namera, aj to da ostavimo gledalcima, pa neka 17. decembra sami kažu šta su zaključili. Znači, znate kako, dovesti sopstvenu državu i sopstvenu vojsku u takvu situaciju ili je krajnji neprofesionalizam ili je krajnje nemar i namera. Iskopali smo se iz toga, danas imamo jednu savremenu, interoperabilnu, u međunarodnim okvirima poželjnu armiju koja zajedno sa stranim partnerima je sposobna da učestvuje u misijama održavanja mira u Africi, na Bliskom istoku, širom sveta, na Kipru i tako dalje. Naš vojnik je prepoznat, moderan, savremen i obučen, osposobljen i opremljen. Zato i možemo da kažemo da mogu da izvrše sve zadatke. I da li može bolje? Naravno da može. Samo što idemo u skladu sa napretkom zemlje i zato ne smemo ni da stanemo. Ne smemo da stanemo zato što smo odradili nešto, ali još uvek to nije, po našim dubokim uverenjima, nije konačna mogućnost našeg društva i našeg naroda. Možemo mi bolje, možemo još kaže više. Kaže se da uvek može bolje. Naravno, i može više. Mi verujemo da ovo nije krajnji domet našeg naroda i verujemo u njegovu moć i mogućnosti i zato smo uvereni da je pravi put da nestanemo, nego idemo dalje u razvoju sopstvene zemlje. Upravo ste odgovorili na moje drugo pitanje, koje se i ticalo šta je urađeno i šta je unapređeno u prethodnih 10 godina u sistemu odbrane. A evo sada bih vas pitala, znam da je opširno pitanje i da je situacija i te kako teška i kritična za ceo svet, ali da li možemo par ukratko, u kratkim crtama da prokomentarišemo bezbednosnu situaciju u našoj zemlji i u svetu? Pa, da kažem, pitanje na koje može i kratko da se odgovori, ali puno da se priča. Ali pre nego što možda dozvolite mi samo malo da se vratim na prethodno, iz prostog razloga što imam uverenje i da je naša vojska u ovom trenutku i atraktivna za mladog čoveka. I u to smo duboko uvereni, da je ona jednostavno opremljena sada jednim tehnološkim vrhom, jednom naprednom tehnologijom koja može da bude izazov za mladog čoveka koji je završio fakultet. S druge strane, može da bude atraktivna i za one ljude koji žele izazov. Danas mladi poput vas idu da se hajkuju, da penju se na planine, da rone, da plivaju, da idu na rafting i tako dalje. Danas vojska omogućava obuku u
planinarenju, u penjenju, u ronilačkim veštinama, u svemu onome, u preživljavanju, u skijanju. Možda da im, eto, da kažem, motivišemo da pogledaju malo i u tom pravcu, da se više odazovu toj nekoj univerzalnoj obavezi svakog našeg građanina da preuzmem deo odgovornosti za bezbednost zemlje. Ja znam da je možda i ta cela reforma 2006. godine bila zasnovana na jednom ideološkom trenutku u kojem su se zavaravali ljudi 1914. godine, pa su na kraju završili u jednom katastrofalnom ratu, Prvom svetskom ratu, koji je doneo enormne žrtve čitavom kontinentu i svetu. Tako i ovde. Znači, setite se da je u to vreme znači, globalizacija bila na vrhuncu, da se pričalo da je došao kraj istorije, da vojske ne trebaju nikome i tako dalje i tako dalje. Bio je tu nedostatak realne procjene, znači idealizam je bio i ovde i onda se to pretvorilo u jednu maniju devastiranja vojske i očigodno danas pokazujemo, više evo, sad ulazimo u sledeće pitanje. Ali kad pogledate danas, znači, pored modernizovanih lovačkih aviona koji konačno ih ima onoliko koliko nam treba, pa onda imate najsavremenije Airbusove helikoptere, vrh tehnologije koji su potpuno novi i kupujemo čitavu jednu novu eskadrilu uskoro. Imate znači borbena vozila koja su vrhunac i zaista su prepoznata i u svetu kao izuzetan proizvod naše odbrambene tehnologije. Imamo radarska sredstva koja nabavljamo od najsavremenijih proizvođača, radio opremu, zatim puške svih mogućih, znači svih kalibara, koja je delom naš proizvod, delo nabavljen od najboljih proizvođača u svetu. Znači, imamo PVO sisteme najmodernije koji u svom domenu, koji konačno omogućavaju potpunu kontrolu našeg vazdušnog prostora posle dugo vremena. Znači, imamo savremene tehnologije primenjene u vojsci i ne želimo rat. Ne želimo rat upravo zbog toga, jer sve to treba da bude faktor odvraćanja. Posebno ja kao vojnik i kao čovjek koji je bio svedok svega što se dešavalo posljednjih decenija na našem prostoru jugoistočne Evrope, mogu iskreno da vam kažem da niko manje ne želi rat od profesionalnog vojnika, od oficira i naravno majke. Zato što mi znamo, vojnici, kako izgleda ratna strahota i ne želimo je nikad. Ali se spremamo da odvratimo svakoga ko to želi. Ne da ulazimo u rat bez glavo, već da podržimo jednu politiku dijaloga, politiku koja će omogućiti da do toga ne dođe. Nažalost, evo, poslednjih, pa mogu da kažem i godina, je glavna tema rat. Rat Ukrajina, da. Rusija, evo sad Izrael, Palestina. Ja verujem da gledalce zanima da prokomentarišemo kratko, evo, pa vidite, da, kako upravo, je vaše viđenje. Upravo je to, znači, dinamika sukobljavanja, odnosno konfrontacije velikih sila u domenu, ne samo geoekonomskom, znači, nego i u svim drugim aspektima. Ponovo danas u klimatskim promenama postaju aktuelne i skupe rezerve resursa za industriju. Zatim imate migratorna kretanja, imate jačanje, da kažem, terorizma, ekstremizma. Znači, to je nešto što je postala jedna široka slika u svetu i onda svakodnevno izbija jedna nova, na nekom novom mestu dolazi do ratnih strahota, do oružanih sukobljavanja i danas smo svedoci da, recimo, od Ukrajine do Afganistana, Iraka, sada Palestine, Severa Afrike u Libiji, znači Sahel gori, Centralna Afrika. Znači, to je da kažem, jedna vrlo dinamična, destruktivna tendencija koja nas plaši, zato što je Balkan tradicionalno prostor na kojem su se kretale vojske i na kojima su se reflektovali sukobi velikih globalnih sila. Tako što bi dovodile nas u situaciju da se sukobljavamo kao mali narodi i da se međusobno svađamo. Zato i jeste istorijski moment za nas koji živimo na Balkanu da baš u ovom trenutku jednom mudrom politikom
izbjegnemo i sprečimo po prvi put u istoriji refleksiju svih ovih dešavanja na naš prostor i da sačuvamo mir. Nama je potrebniji nego ikad, zato što smo počeli da obnavljamo svoje ekonomske resurse, počeli smo da razvijamo svoje zemlje. Potreban nam je otvoreni Balkan, potrebno nam je da sarađujemo, da jačamo poverenje i da sprečimo da se uopšte priča o međusobnim sukobima, da polako prevazilazimo neke prethodne, da kažem, prethodna sukobljavanja i da sačuvamo mir, da izbjegnemo da nam se reflektuju ovi događaji koji imamo. Zašto su mogući? Pa mogući su zato što savremeni rizici i pretnje imaju jednu novu dimenziju. Znači, priroda rata se nije promenila, ali nove dimenzije su uneli terorizam, sajber, da kažem, ratovanje, sve to je jedan novi oblik ratnog sukoba koji se lako prenosi, koji ne vidi granice. On nema granica, ne pravi granice između država i između naroda. On se širi i kao takav može da destabilizuje, svako klimatske promjene mogu da destabilizuju zato što dovode do ekonomskog, da kažem, pada neke zemlje i onda posle toga to je leglo za organizovani kriminal, za terorizam, za sve živo. Tako da jedan opšti, generalno zaključak je da se nalazimo u vremenu velike bezbedonosne krize, dinamike gde se dolazi do promjena u međunarodnom poretku. Kako će ono izgledati, teško je predvidljivo, ali definitivno više nikada neće biti kao onaj koji je doskoro bio. I ono što je još jedan razlog za zabrinutost, to je što se veoma često da kažem primenjuje, odnosno poseže za narušavanje međunarodnog prava. Sve češće se prave iznimke i sve češće se pojedini faktori u međunarodnoj bezbednosti ponašaju kao da međunarodno pravo nije nešto obavezujuće, a to, taj anarhizam je u stvari i jedna velika, veliki rizik za sve zemlje svijeta. I mislim da je principijelna politika za vraćanje međunarodnom pravu, za jačanje međunarodnih organizacija, jedan put da se sve ovo stabilizuje. U tom smislu gledamo i na vojnu neutralnost Republike Srbije kao principijelan stav, kao nešto što je istorijski kontinuitet Republike Srbije, zato što u prethodnim vekovima Srbija nije u miru stupala u ratne saveze. Ona je stupala uvek u ratne saveze kada otpočne veliki ratni sukob, ali je uvek birala pravu stranu, uvek je znala gde je dobro i gde treba stati, ali u miru je poštovala svoje principe, svoju kulturu, svoje moralna načela i gradila svoju zemlju. Tako da i danas isto treba da budemo okrenuti sebi. Ako Velika Amerika može da kaže America first, ako može Velika Britanija da kaže Britanija na prvom mestu i da čak napusti Europsku uniju, zašto mi ne možemo da kažemo Srbija na prvom mestu? Da smo mi sebi na prvom mestu. Srbija na prvom mestu. Mi smo sebi na prvom mestu, okrenuti smo svojim sopstvenim resursima i sreći i prosperitetu svog naroda. Ne želimo da se, principijelno ne želimo da se svrstavamo ni u jedan vojni savez i nema potrebe za time. Mislite da je ključno vojna neutralnost? Pa to je veliki, da nije toliko značajno i da nije toliko velika vrednost, ne bi bila toliko danas napadana. Znači, vojna neutralnost je danas pred velikim pritiscima. Znači, vidite da su se Švedska i Finska predomislile. Posle dugog niza godina prepoznatljive neutralnosti i tako dalje, mi se sada nalazimo također pod isto tako velikim pritiskom. Ali sam ja siguran da jednog dana kada se stabilizuje situacija u svijetu, kad ponovo uđemo u jedan mirniji period, kada god onda dođe, ukoliko uspemo da održimo našu vojnu neutralnost, bit ćemo mnogo više cenjeni, bit ćemo mnogo više poštovani od drugih, jer je to i odraz jednog karaktera zemlje i naroda koji je imao svoj stav u jednom datom trenutku. A naš stav je da sačuvamo mir na ovom prostoru i da se posvetimo, da tim mirom obezbedimo i ekonomski razvoj i bolji život svojih građana. Jasno. Kakvu politiku odbrane Srbija treba da sprovodi u budućnosti?
Pa ja mislim da je sadašnja definisana, da kažem, uspostavljena politika odbrane u ovom trenutku, ja mislim da je odličan šablon sa kojim treba da nastavimo. A nju karakteriše nekoliko ključnih činilaca gde mi imamo jedan kontinuitet takvog rada u zadnjih 10 godina, a to je pre svega da bude smišljena, osmišljena. Zašto kažemo osmišljena? Pa zato što smo izradili čitav niz strateških dokumenata na kojima se zasniva pristup odbrane zemlje i principijalni stavovi na kojima je gradimo, a to je, znači, Skupština je usvojila strategiju nacionalne bezbednosti, u stvari strategiju odbrane. Evo sada upravo je usvojen koncept totalne odbrane u kojem mi promovišemo jedinstveno komandovanje, ali i obavezu svakog građanina, nosi on pušku ili ne, da oseti svoju ustavnu obavezu i odgovornost da obezbedi otpornost države na da li su to ratovi ili su akcidenti ili su poplave ili klimatske promjene, nebitno, ali svako na svoj način može da doprinese jednom zajedničkom da kažem, bezbednostnom okruženju. I to je nešto što će tek da bude implementirano, to će u budućnosti da od nas zatraži reorganizaciju čitavog sistema odbrane, čitavog sistema bezbednosti u Republici Srbiji. I to je jedan revolucionarni dokument koji je upravo urađen. Posle 11 godina smo transparentno predstavili sistem odbrane u Beloj knjizi odbrane, gdje smo svim domaćim međunarodnim činiocima dali transparentno, da kažem, objašnjenje o tome kako smo organizovani, kako sebe vidimo u budućnosti i u kom pravcu idemo. Tako zašto da, to nije ranije urađeno? Pa da vam kažem, strateška dokumenta traže jedno ozbiljno promišljanje. Traže konsenzus na nivou države. Svi faktori, i oni koji su za i oni koji su protiv, nađu jedan zajednički imenitelj za donošenje tako važnih dokumenata kao što je. Ne donosi se strategija tek tako. Znači, strategija se donosi za dugi period i zato se i zove strategija. U njoj se definišu osnovni postulati i organizacije, ali i osnovni državni interesi koje sistem odbrane treba da brani. I u takvom jednom, da kažem, promišljanju treba vremena da se do toga dođe. I kad se do toga dođe, onda idemo u operacionalizaciju. Jedna od operacionalizacija koja nam predstoji sada jeste i strategijski pregled odbrane koji je završen, koji će dati osnovu za dugoročni plan razvoja vojske i sistema odbrane. Taj dugoročni plan će da definiše šta su to prioriteti, šta treba da kupimo, šta treba da nabavimo, na šta treba da obratimo pažnju, šta ćemo da osnujemo, šta ćemo da ugasimo i tako dalje. U tome se vidi da je sistem odbrane osmišljen, da se u njemu institucionalno radi, da imamo jednu državotvornu politiku koja predano razmišlja, promišlja i radi na sistemu odbrane. Znači, to, naredni period za vas je vrlo težak i pa bit će i naporan. Jeste, i bio je i jeste, ali to je opet entuzijazam tih ljudi koji su konačno uvaženi i mogu da kažem da se osjećaju. Drugi princip na kojem je naš politika odbrane bila zasnovana jeste jedna, eto da kažem, principijelnost. A šta je principijelnost? Pa poštovanje međunarodnog prava, insistiranje na odredbama međunarodnog prava. To je nešto na osnovu čega funkcioniše sistem, na osnovu čega se zemlje osjećaju bezbedno. To je nešto što je poželjno i u porodici, i u gradu, i u državi, i u međunarodnoj. I sad, međunarodne organizacije su malo izgubile na značaju iz prostog razloga što su neki sebi dozvolili da mogu da tumače međunarodno pravo onako kako oni hoće i ono ih ne obavezuje. I onda mogu da bombarduju neku zemlju tako što se oni dogovore, a nema poštovanja prava, možete nekome da otkinete deo njegove teritorije, da eto, on ne osjeća krivicu u tome i tako dalje. Znači, poštovanje međunarodnog prava, da bi se poštovalo međunarodno pravo prema Srbiji, mi smo ga poštovali prema drugima, to je sada i aktualno pitanje Ukrajine i tako dalje. Principijelan stav Srbije da smo zastupamo međunarodno pravo u kojem se poštuje suverenitet teritorije svake zemlje, teritorijalni integritet svake zemlje, uključujući i Ukrajinu, i to je jasno stanovište Republike Srbije. U tom smislu i principijelan stav o vojnoj neutralnosti o kojem smo pričali, ja mislim da je to još jedan princip koji smo zaista poštovali, poštujemo i njemu smo dosledni. Također, politika odbrane je bila aktivna. Aktivna u smislu što je bila prisutna svuda
u forumima u kojima se govorilo o bezbednosti i o kojima se govorilo i o Srbiji. Nije uvek bilo prijatno biti na nekom forumu u kojem se zbog ovoga ili zbog onoga narušavaju interesi Republike Srbije. Trebalo je biti postojan na takvim mestima, da se čuje glas Srbije, da se zastupaju interesi i da se brani naša pozicija. Mi smo odlučili da politiku odbrane gradimo na način koji će biti proaktivan, da ne izbegavamo forume na kojima je neprijatno, da idemo samo tamo gde je lepo. Ne. Odlučili smo da branimo Srbiju odlučno i da budemo svuda prisutni. I samo u regionalnom nivou u kojem smo dali fokus, Srbije učestvuje u svim regionalnim inicijativama koje postoje. I mi čujemo i gradimo jednu poziciju, ovakvim jednim pristupom gradimo jednu stabilnu poziciju, jedan ugled u svetu. I nije, ugled Srbije se značajno podigao na lestvici u poslednjih 10 godina. Više se uvažava, više se pita. Nama vojna neutralnost jeste donela jedan, da kažem, principijelni stav, jednu glavobolju, ali isto tako nam je donela nove prijatelje. Nas vojna neutralnost nije sprečavala da učestvujemo u svemu tom i da stvaramo nove prijatelje i da sarađujemo. Mi smo kroz vojnu neutralnost sačuvali tradicionalne prijatelje, stvorili nove, sa nekima ostvarili i čelično prijateljstvo, učestvovali smo u partnerskim, da kažem, forumima, prepoznati smo i poželjni u sistemu bezbednosti u svetu kao pouzdan partner. I mene su učili, a verovatno i vas, na našim tradicionalnim vrednostima da čovek u Srbiji je uvek govorio i vaspitavao decu, što više imaš prijatelja, to si bolji čovek. Mi nismo sebe ograničavali ulaskom u bilo kakav vojni savez da ograničimo ko su nam prijatelji, a ko nisu. Mi smo prijatelji sa svima koji to žele. I tako i nastavljamo dalje svoju politiku, ali je vodimo proaktivno, pa nas ima. Srbija je danas jedna od 10 evropskih zemalja koja daje najveću kontribuciju u zajedničku bezbednostnu odbranbenu politiku Evropske unije. Time podržavamo, da kažem, težišni spoljnopolitički cilj Srbije da pridruženje Evropskoj uniji. Ali isto tako smo provodili vežbe i prijatelji smo i sa zemljama istoka i sa zemljama zapada. Svuda smo poželjni u misijama očuvanja mira i mislim da ta aktivna politika u kojoj se čuje glas Srbije je jako puno doprinela našem spoljnopolitičkom ugledu u domenu bezbednosti, onoliko koliko je to nadležnost Ministarstva odbrane. Sljedeće što bih možda napomenuo da je ta naša politika odbrane je i politika promovisanja i rodne ravnopravnosti. Ministarstvo odbrane je već jedan duži niz godina na čelu Nacionalnog saveta koji se bavi implementacijom akcionih planova o rodnoj ravnopravnosti u Republici Srbiji, što je recimo manje poznato. Ali upravo zbog toga što smo mi jako daleko stigli u toj primjeni. Pa mi danas možemo da kažemo skoro 25% ukupnog sastava Ministarstva odbrane i vojske su žene. Jednake mogućnosti za napredovanje, jednake mogućnosti za rad, jednake mogućnosti za školovanje u vojsci su promovisane i postali su vrednost koja nas karakteriše, koja je prepoznata. Mi danas smo jedni od retkih zemalja koja već stabilno 10 godina ima više od 10%, u jednom nekom trenutku je bilo i 18, nekom 12, ali više od 10% svakako zadnjih 10 godina imamo učešće žena u mirovnim misijama i operacijama u kojima Vojska Srbije učestvuje. Imamo oko 14% ukupno žena u vojsci, ali oko 10% u samoj vojsci, u vojnim jedinicama, ali oko 10% na komandnim i rukovodećim dužnostima. Imate danas reprezentativni, ja bih rekao i na svetskom nivou, Centar za mirovne operacije Vojske Srbije, na čijem čelu je pukovnik Mirjana Milenković, doktor nauka. Znači, izuzetna prilika i licenca koju imamo da taj Centar za mirovne operacije obučava i trenira oficire i pripadnike drugih armija za angažovanje u mirovnim misijama u domenu rodne ravnopravnosti. Zato što kada odete u neku afričku zemlju, neku azijsku zemlju, nije svuda isti nivo dosegnut. Mi smo promoteri toga i u zemlji, a i u inostranstvu. I mislim da ta politika danas može da ima rezultate
mi smo isto postali atraktivni i za devojke i za mladiće koji žele. Evo i prilika da, apelujemo i na devojke da postanu deo Vojske Srbije. Pa mislim da ih je trenutno oko 30% na Vojnoj akademiji, oko 30%, i one su 2007. godine ušle u tu priču i polako dolaze na komandne dužnosti. Sad ih ima 10%, ali to će sigurno ići napred, jer su zaista postali i stručnjaci i imate žene pilote, žene informatičare, žene specijalce, žene vojne policajce, znači profesore na univerzitetu, elektroničare, IT stručnjaki u vojsci, i mislim da je to potpuno otvoreno i ravnopravno jedna politika jednakosti koja je za primer. Tako i treba da bude. I kad se sve ovo sabere, vi vidite da je politika odbrane bila jedna aktivna, principijelna, odražavala jednu aktivnu, principijelnu, međunarodno priznatu i osmišljenu, snažnu politiku odbrane zemlje u svakom smislu. Kakva je unutrašnja politička slika Srbije pred izbore 17. decembra? Pa ja ne mogu da pobegnem od ličnog utiska da već na početku sam kao čovjek poprilično razočaran. Razočaran sam zato što je krenulo sa jednom sramotnom diskreditacijom pojedinaca. Ja mogu da razumem da neko ima drugačiji politički stav, to je sloboda svakog od nas da ima svoje političko uverenje i da ga slobodno može prenositi na drugoga i zastupati, braniti ili menjati, ali da kao težište napadamo nečiju porodicu, nečiju decu, nečije roditelje. Mislim da je to govori samo o ljudima koji to rade, ne pa o drugima. Pa i sami se roditelji znate, pa, ne možete ni da pretpostavite kako bi bilo da se to vama dešava. Tako je, tako da u tom smislu ja mislim malo sam zaista razočaran što to vidim već na samom početku. Ali to je odraz, po mom mišljenju, vrlo jasan odraz nedostatka pravih argumenata, nedostatak platforme. Pa kad nemate šta da kažete, onda se koristite tako nekim banalnostima i nepristojnim i nekulturnim stvarima, zato što ne možete da odgovorite na pitanje a šta vi, ako vi sada zamerate meni nešto, ali ne znate kako biste vi to bolje radili od mene, onda ćete pokušati da me diskreditujete, da me nazivate ovako ili onako, da pokušate moju porodicu da to da umešate i tako dalje. To je najlakše. A to je besramno, to je zaista besramno. I zato kažem, možda ova politička scena u ovom trenutku je zaista, ajde da kažem, taj korpus opozicioni je za mene šizofren u ovom trenutku, jer je neprirodan, zajednica neprirodnih, besperspektivnih grupacija koje same po sebi nemaju drugog izlaza nego da se bave takvim, da kažem, neprimerenim stvarima, jer neku zajedničku platformu ne mogu da imaju, toliko su različiti. Ja lično smatram da jedan deo tog korpusa predstavljaju, da kažem, političke opcije koje promovišu konfrontaciju. Ta desničarski taj pristup konfrontacije sa svima. Evo, mi ćemo sad ponovo da se konfrontiramo sa celim svetom. Taj oblik samoubilačke politike nam zaista ne treba. Zašto? Zato što nas vraća ponovo u izolaciju, ponovo u ekonomsku problematiku. To smo već vidjeli. Vidjeli smo da kad ne pripadaš svetu, ne možeš ni da se razvijaš, tavoriš, mučiš se. Znači, mi smo mala zemlja, znači, nemamo mi rudnike dijamanata u svakom dvorištu. Znači, mi moramo, zavisimo od trgovine, zavisimo od investicija, zavisimo od drugih država. Ne možemo sa njima da se konfrontiramo. Možemo sa njima da uđemo u dijalog i da branimo svoje stavove i svoje vrednosti. Ali ne možemo da se izolujemo od celog sveta, jer smo to već vidjeli i iskusili smo kako izgleda. Znači, ta opcija je jedna samoubilačka opcija koja nam zaista ne treba u ovom trenutku. A sa druge strane, u istoj toj grupaciji imamo one ljude koji bi pristali na sve. Znači, koji, eto, zarad nekog svog verovatno ličnog interesa ili partijskog interesa pristaće na sve. Znači, kod njih je ono, predaja je opcija. Zato što kada pričamo, ne znam, čak i o takvim ekstremima kao što je Srebrenica, oni će da kažu, pa da,
u redu. Ali dobro, da li su postavili pitanje da li je Jasenovac ovaj genocid, da li je genocid stradanje naroda u Sremu pre prvog i drugog, u toku prvog i drugog svjetskog rata, da li je to genocid? I šta je uopšte genocid? Da li oni nude objašnjenje šta je genocid po nekim pravnim normama međunarodno priznatim? Da li je to uopšte definisano i koji je to oblik? To što je jedna velika zemlja svetska predložila da se to Srbiji uvede, to je bio politički interes. Politička diskreditacija našeg naroda. I mi sad na to pristajemo tako lako, pa ćemo eto da predlažemo da se to i usvoji u našem parlamentu. Ajmo ljudi da vidimo šta je to i kako to izgleda, kakve su konsekvence i da ne radimo protiv svog naroda. Također pada u oči da sve te njihove, da kažem, inicijative vrlo blisko kolaboriraju sa inicijativama i politikama naših političkih i protivnika i onih ljudi koji trenutno u svetu i u okruženju ne žele dobro. I onda to izgleda kao zaista podrška. Jer ako vi imate, evo sad, na primjer, imate na čelu države čovjeka koji je principijelan pregovarač, zastupnik naših interesa, i ako se usmerite na njega, a usmerio se i Kurti, usmerio se i, ne znam, neko drugi iz sveta, pa da li to slučajno liči na kolaboraciju ili šta, kako to da nazovemo, znači, liči na to i nije u interesu Republike Srbije. Nemoj da potkopavamo sami svoje temelje i da radimo protiv svojih interesa. Sad kad vidite ove dve ekstremne kategorije, jedni hoće sve, drugi neće ništa i sad su oni u zajednici. Oni mogu da obećaju Srbiji samo jedno kad se završi sve ovo. Ukoliko dođu na vlast i legitimno pobede na izborima, pa mogu da obećaju jednu dugoročnu političku nestabilnost u Srbiji. Zato što jednostavno to smo i također već vidjeli. Oni ne mogu da se dogovore između sebe. I onda će da počne rat između njih kada se sve završi, oko podele vlasti, oko podele ovoga, oko podele onoga. I ulazimo u jednu dugoročnu nestabilnost koja će da odvede investitore, koja će da odvede u stranu naše pregovore sa EU, koja će sve da zaruši. Treba li nam ljudi uopšte to? Ajmo da vidimo. Ja lično bih, ako bih mogao i ako bi me iko pitao za savjet, da vaši gledalci, recimo, kako bi se oni opredeljivali 17. decembra. Upravo sam to i htjela da vas pitam. Evo, došli smo do kraja. Koja bi bila vaša poruka? Pa evo, imao bih dve poruke. Znači, kada razmišljaju o tome šta se nudi, neka postavljaju pitanje kako. Neka postave pitanje sebi i drugima kako. Zato što Srpska napredna stranka u svom programu nudi odgovor na sve to što su izazovi pred kojima ćemo se naći. Znači, mi jednom državotvornom, odgovornom politikom predviđamo šta su to naše težnje, šta je to u interesu Republike Srbije. I onda kažemo, ovu ćemo politiku voditi ovako, ovu ćemo politiku voditi ekonomsku politiku, fiskalnu politiku, odbrambenu politiku, spoljnu politiku. Imamo odgovor na. A šta nudi druga strana? Osim diskreditacije lične, porodične i tako dalje. Evo, da li neko od njih izašao sad i rekao, evo, to što vi radite ne valja, a mi ćemo uraditi ovako. Ne, oni samo kažu to što ste vi uradili ne valja. Ali šta je, kako vidite, to je ono kako. Kako bi to trebalo da izgleda u vašim očima? Predstavite nam, ajde, možda mi grešimo. Znači, nema odgovora na to pitanje, nema objašnjenje, nema alternative, samo sklonite Aleksandra Vučića i ništa više. To je jedina platforma na kojoj se svi zajednički slažu i to je to. I sad mi treba da verujemo da će nama doći, pa jednoga dana i njemu i tom čovjeku će prestati mandat. Znači i njemu će jednoga dana prestati mandat i tog trenutka, jel mislite, Srpska napredna stranka je dovoljno snažna organizacija da demokratska organizovana koja će nastaviti dalje istu tu politiku zato što je ona vidljiva, zato što su rezultati vidljivi. I to je taj drugi deo moje preporuke, da ljudi pored toga što će da pitaju šta je to alternativa ako ovo ne valja, druga stvar koju vi nudite, gospodo, drugo pitanje je, druga preporuka je, pa verujte svojim očima. Ljudi, verujte svojim očima.
Znači, izađite na Frušku goru i pogledajte puteve po Srbiji, pogledajte nove mostove, pogledajte renovirane bolnice, pogledajte znači, i muzeje, i ulice, i gradove. Naravno, daleko smo mi još do onoga što nam je apsolutno potrebno. Znači, još puno puteva nije sređeno. Ali jesmo li, je li došlo do neke promene? Je li došlo do neke promene na bolje? Evo, samo, ne verujte nikome, samo verujte svojim očima. I ako budete videli da je bolje, a jeste, pa onda nemojte dozvoliti da stanemo. Ajmo da idemo dalje. Ajde da razvijamo Srbiju dalje, da je gradimo, da je stvaramo, da je pravimo uglednom u svetu, a ne da je zarušavamo, da je vraćamo na staro i da. Znači, Srbija se zaletela, Srbija je krenula napred, Srbija ne sme da stane. Srbija treba da ide dalje i ta podrška bi mnogo značila. Znači, razmislite sami, znači, ne smemo dozvoliti vraćanje na staro, a ne smemo na nešto što nam ne nudi odgovor na ključna pitanja. I druga stvar, verujte svojim očima, izađite, pogledajte svoje gradove i vidjet ćete i onda idemo dalje. Hvala vam puno na ovom razgovoru i na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. I posetite nas opet. A meni je uvek zadovoljstvo da dođem. Hvala vama na pozivu. Najiskrenije pozdrave upućujem svim građanima Stare Pazove. Zaista nosim divne emocije u svom srcu. Ovo je jedan desetogodišnji period moje profesionalne karijere koji ću pamtiti. Hvala još jednom. Hvala. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Strogo lokalno. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni